je dopušteno i gurati grist, slobodno. Kiki! Ali ne promaši. Ajde igrate za bocu vina. Igraj! Može zamjena! Aj zamjena! Pucaj, pucaj. Već si se umorio. Moj mali! Veliki stres ima. Aj, Geza! Šta je? Bravo, Mako! Geza, šta je? I Kiki, Mako, Daj, kakav di ti je mladost. Šta je? Ja sam bio u blatu, šta sam dobro. Iza naviku trčati. Tako lijepo. Evo, šta si naviku? Kakve su mu noge? Puši ga tu odmah. Opraćete ih. Samo mu bliži, nek padne, šta? Nek padne. Bravo. Još, ajmo. Koliko to ima? Ej, vi ste meni živi blato dali. Znaš gdje? Bravo, Nesa. Bravo, ne sam ti izbi. Normalno, ali šta će drugo? Ni s njom ni bez nje, jel da? Baš. Sto! Gdje, pošli mi. Aha, aha. A šta ti je to u biti? A? Šta ti je to u biti? Sad sam na blatu. Neko ne potroši sve megabajte na to.